Dobar dan, ja sam Ana Manojlović, vi gledate Beogradsku hroniku. Mnogi se nisu obradovali ovim prijatnim letnjim temperaturama. Između ostalog i zbog toga što stalno stižu upozorenja o štednji struje, pa su i klime izgleda postale luksuz. Ne samo zbog toga što će računi od ovog meseca za struju biti veći, nego smo pod pritiskom vesti o mogućim restrikcijama koje stižu iz svih krajeva sveta. U Nemačkoj se samo na gradskoj rasveti štedi još od maja. Kod nas je nedavno isključena dekorativna rasveta na nekim zgradama, a donete su i preporuke o štednji. S druge strane, u pojedinim ulicama u Beogradu, sijalice na banderama, svetle i dan i noć. Kako će onda izgledati novogodišnje kićenje gradova i ko mora da isključi dekorativnu rasvetu, a ko ne mora, raspitivala se Nataša Bošković. Nataša, šta si saznala? Tako, Jana, mnogo pitanja uputili smo danas javnom komunalnom preduzeću javno osvetljenje. Da krenemo najpre od toga da se u ovom momentu javna rasveta u glavnom gradu pali u 19 sati i 15 minuta, a isključuje u 5:45 prema kalendaru. Ova satnica važi sve do 10. septembra, a zatim će, kako dan bude kraći, da se pomera i termin kada se uključuje javna rasveta. Svi smo bar jednom u životu primetili da tokom dana u glavnom gradu gori sijalica javne rasvete, kako su nam objasnili danas u javnom osvetljenju. To je neophodno kako bi se deo instalacije koja je obuhvaćena kvarom i otklonio. Ipak građani svakodnevno u kol centru ovog preduzeća ovakve situacije prijavljuju kako bi se električna energija štedela. Danas su nam u javnoj rasveti takođe potvrdili da su dobili nalog od Uprave grada Beograda da isključe dekorativnu rasvetu i to na Brankovom mostu, na Adi, Starom Savskom mostu, Novom Železničkom mostu, mostu Gazela, Domu Narodne skupštine, Palati Albanije, Starom dvoru, Privrednom sudu, Narodnom i Etnografskom muzeju. Ovaj nalog na snazi će biti do daljeg. Tokom današnjeg dana i gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić obratio se građanima povodom novogodišnje rasvete. Kako je saopšteno, novogodišnja rasveta neće biti upaljena kao prethodnih godina, odnosno svetleće mesec dana uoči nove godine. Ipak definitivna odluka o tome biće doneta u narednom periodu i od aktualne situacije zavisit će koliko će novogodišnja rasveta obasjavati ulice glavnog grada. On je rekao da se još preispituje odluka da li će biti manje ukrasa ili će se sve okititi, a manje će se paliti novogodišnja rasveta. Tek u narednom periodu znaćemo kako će Beograd izgledati uoči i tokom novogodišnjih praznika. Ana, toliko za sada za ovo prvo uključenje u Beogradsku hroniku. Hvala ti, Nataša. A ako išta znači podatak, još nismo počeli da štedimo, jer smo saznali da na današnji dan trošimo nešto više struje nego što smo u isto vreme prošle godine. Ostanite sa nama do kraja emisije i još ćete saznati. Šta se sve gleda kroz prste vozačima javnog prevoza zbog nedostatka radne snage i koliko ima istine u pričama da će nas uskoro prevoziti Indijci. Kuda sa starim lekovima koji po zakonu ne smeju u smeće jer su veliki zagađivači okoline? Proveravali smo i nismo pronašli apoteku u kojoj su hteli da ih prime. Nekada se govorilo da su dva najbolja srpska brenda Maline i Košarka. Može li ova ekipa Orlova da nas vrati u ta vremena? Izgradnja novog Savskog mosta i tunela od 2 kilometra koji će spojiti Ekonomski fakultet i bulevar Despota Stefana jedan je od najvećih projekata koji bi trebalo da promeni sliku Beograda, izjavio je gradonačelnik Aleksandar Šapić. On tvrdi da će tako saobraćajne gužve na ovoj deonici biti smanjene za 14%, a vazduh čistiji za 12%. Ali nisu samo to problemi Beograda. Najavljena je i nulta tolerancija za one koji krše komunalni red. Ko će to i kako kontrolisati?
Komunalna milicija u buduće neće čekati prijave građana, već će sama početi da vodi računa o komunalnom redu, rekao gradonačelnik Aleksandar Šapić na konferenciji za novinare, održanoj posle sastanka sa pripadnicima komunalne milicije i inspektorima gradskih sekretarijata. Grad će formirati posebno telo u kojem će biti predstavnici firmi i institucija koje se bave komunalnim problemima grada. U buduće neće biti tolerancije za one koji krše javni red i mir, obećao je gradonačelnik. Cilj nam je da u gradu, Beogradu, ne postoji ni jedna stvar na ulicama grada. Ono što ljudi osjećaju, što vide, što im stvara probleme ili bilo koju vrstu neugodnosti u dnevnom funkcionisanju, a da mi prvi to ne znamo i da unutar našeg sistema nismo iskomunicirali. I siguran sam da će Beograđani već u toku jeseni da vide neke prve rezultate uvođenja jednog komunalnog i svakog drugog reda u naš grad, onakav kakav imaju najozbiljnije evropske prestonice, onako kakav grad Beograd pledira da bude i već jeste. Šapić je rekao i da dok je on gradonačelnik neće biti nelegalne gradnje u Beogradu. Ja da idem da rušim ljudima kuću u kojima oni žive, tek tako neću. Ali da učinim sve da uvedem javni red i mir u ovom gradu, da više niko ne pomisli da će da zida čitave blokove, naselja bez jednog papira, onda će to da pegle i retroaktivno. Taj film, dok sam ja ovde, gledati neće. Grad će formirati javno preduzeće koje će preuzeti naplatu karata za javni prevoz i odgovornost za trošenje tog novca. Za sledeću sednicu Skupštine grada priprema se odluka koja treba da obezbedi pravni osnov za budući rad splavova, rekao je Šapić. Prema podacima koje prenose mediji, pozivajući se na gradsku upravu, GSP-u nedostaje oko 200 vozača, privatnicima oko 100, a vlasti 65. Ako odete na sajt poslovi.rs, pronaći ćete oglas u kojem se traže vozači gradskog autobusa. Od uslova koji se navode, potrebni su srednja škola i položena D kategorija. U autobusima privatnog prevoznika pojavio se i ovaj oglas. Da li tražiš posao kao vozač autobusa? Imamo najbolje benefite. Zaposli se kod nas, dovedi još jednog kolegu i dobit ćeš bonus od 100 evra. Dakle, ne samo da dobijete posao, nego i 100 evra ako dovedete još nekoga ko bi vozio autobus. Ovo je oglas firme Arriva, privatnog prevoznika u Beogradu. A kao što vidite, imaju i obuke za vozače. Ali ne vredi, niko se ne javlja. Zašto niko neće u vozače autobusa? Da li se zbog nedostatka radne snage nekim vozačima gleda kroz prste i kada su neprijatni prema putnicima i krše propise, proveravala je naša ekipa na beogradskim ulicama. Da pogledamo. Od okretnice na Zelenom vencu do okretnice u Zemunu. Nekada nema vremena ni za pauzu od 5 minuta. Jovan Tomić je u penziji, ali i radi. Kod privatnog prevoznika na liniji 84 vozi 8 sati dnevno i ima pravo na samo jedan slobodan dan nedeljno. Pa nije dovoljno, trebalo bi dva po zakonu, ali nema vozača dovoljno i onda mora. Evo vidite, mladi neće uopšte na zanate. Malo je teže. Svi hoće u programere i tako, te lakše poslove. Većina vozača javnog prevoza sa kojima smo pokušali da razgovaramo na Zelenom vencu nije smela pred kamere. Kažu, dobit će otkaz. Nezvanično, žale se na gužvu u saobraćaju, loša vozila, duge smene i male plate. Posao vozača je težak i pre svega veoma odgovoran. Oni koji su zaposleni u GSP-u kažu da se plate kreću od 70 do 90.000 dinara. Sve zavisi od toga koliko neko može i želi da radi noću i prekovremeno. Uz to, svaki prekovremeni sat plaća se manje od redovnog. Radi se po satu i koliko sati radite, toliko se plaća. U jednoj od privatnih kompanija, u kojoj je zaposleno 540 vozača, raspon plata je isti, a prosečna starost zaposlenih 55 godina. Iako traže nove radnike, nude besplatnu obuku i beneficirani radni staž, pa čak i 100 evra za vozače koji dovedu novog kolegu, zainteresovanih nema. Mi smo kao kompanija pokušali sa svim vrstama akcija marketinških, jedna od ovih što ste naveli, drugo imamo non stop otvoren oglas za radno mesto vozača. Probali smo i preko društvenih mreža, međutim jednostavno tržište je tako da vozača na tržištu nema. Ima ih izuzetno malo, slobodnih nema nikako. Mnogi vozači su zbog boljih uslova za rad otišli u inostranstvo.
Osim što moraju da vode računa o bezbednosti putnika, vozači autobusa često su izloženi različitim negativnim komentarima putnika, a dešavali su se i fizički okršaj. Ipak, imaju i putnici na šta da se požale. Neki vozači ne poštuju saobraćajne propise, voze prebrzo, puše ili koriste mobilni telefon u toku vožnje. Na zelenom vencu vozač koji je bio neprijatan i prema našoj ekipi nije otvorio vrata slabovidom čoveku sa štapom. Stala sam ispred nosa. U studiju je Drago Tošić iz konzorcijuma privatnih prevoznika. Iako već neko vreme tražimo od grada da nam gost bude i direktor GSP, a oni nam ne izlaze u susret, čime se čini se produžava stara praksa. No, tu je gospodin Tošić. Dobar dan. Dobar dan. Zašto je toliko kritična situacija? Zašto neće niko da vozi autobus? Pa, može se to podeliti na više načina, ali ajde da kažem da je ovaj posao vrlo odgovoran i težak. Da su uslovi saobraćaja u kojima ovi vozači vrše prevoz putnika vrlo teški, da kažem, i komplikovani, te iz tog razloga i imamo tako slab odziv vozača. Koliko nedostaje vozača? Mi smo tražili neke podatke pa smo ih pronašli u medijima. Da li su tačni ovi koji sam navodio? Da, nama nedostaje, dakle, ono što se i provlači kroz medije, negde oko 100 vozača, možda i nešto i više. I mi smo preduzeli neke aktivnosti i u toku su, pa nadamo se isto brzo rešiti. Pa vi ste već najavljivali da ćete uvesti vozače iz drugih zemalja. Dokle ste stiglo sa tim planom? Kada će da stignu i odakle dolaze? Mi smo pre oko 3 meseca započeli proceduru, da kažem, dovođenja vozača iz više zemalja, iz inostranstva. I naše osoblje je bilo u tim zemljama, vršili su odabir vozača, probu i sve što je tamo potrebno, prikupljene dokumentacije. To je sve, da kažem, došlo do nas ovde i sad je u toku praktično dolazak tog voznog osoblja. Ovde je procedura kod nekih nadležnih organa malo traje duže i zbog toga se to malo produžilo. Inače, neke grupe su već pristigle. Određene će stići za nekoliko dana i mi očekujemo da će biti dobro primljeni ovde i da će pomoći u rešavanju ovih problema. Iz kojih zemalja dolaze i gde su oni sada smešteni? Da li treba da polože neke licence, neke dodatne ispite ili samo treba da počnu da rade? Ovde naravno treba da prođu. Oni moraju da imaju sve uslove kao što imaju i naši vozači ovdašnji. I moram još jednom samo da ne zaboravimo da mi imamo dobro vozno osoblje kod nas, dobro obučeno, međutim jednostavno nema ih. Vraćamo se na ove vozače koji dolaze. Mi smo već njima obezbedili smeštaj i oni će biti smešteni kod nas. Tu već mora biti prijavljena adresa. I u toku su provere po depojima. Nakon toga, kad prođu sve procedure, oni će biti uključeni u saobraćaj i naravno da će raditi zajedno sa kolegama koje ovde rade i očekujemo dobar prijem i od građana i od ovdašnjih vozača. Koja je to vrsta smeštaja? Kolektivni smeštaj? I niste mi rekli odakle dolaze? Da, vozači dolaze iz Turske, iz Rusije, iz Bangladeša, Šrilanke, Indije. To je najveći broj vozača iz tih zemalja. Ovde će biti smešteni, zakupljeni kolektivni smeštaj za te vozače. Da kažem, i ishranu će imati u tim objektima sve, da imaju što manje, da kažem, problema ovde da im pomognemo. Su to iskusni vozači? Da, svakako. To su vozači koji su već vozili u različitim zemljama i oni se praktično sele iz zemlje profesionalci, iz zemlje u zemlju, gde je potrebna takva vrsta posla i obavljaju posao i mi ne bismo ušli u to da nije to odabrano dobro i da to nisu kvalitetni vozači. Ipak je Beograd zahtevan grad u javnogradskom prevozu. Hoće li imati neku vrstu prakse u Beogradu ili će odmah da uđu? Svakako. Oni sad već po depojima našim uz naše vozače i instruktore rade na preparkiravanju, prosto da se upoznaju. Druga stvar ima što su u nekim zemljama i različitom stranom se vozi. Mi smo i proverili u tim zemljama. Da, u redu je sve, upoznati su sa svim propisima, znaju, vozili su već tako. Tako da ovde oni kad prođu te neke osnovne provere, bit će uključeni. Pre toga svakako niko neće biti uključen. Kada očekujete da će prvi početi da voze gradski autobus? Pa ja mislim da će za 30-ak dana prvi sesti za volan ovde u Beogradu i da će započeti svoj rad. I da li ćemo na taj način uspeti da nadomestimo ovih 100 što nam nedostaje? Mislim da ćemo sigurno, bar mi. Kada reč o privatnim prevoznicima. Da, privatni prevoznici. Mi smo rešeni, mi nemamo drugog izbora, prosto imamo ugovor sa gradom i moramo ispoštovati to i drugo moramo omogućiti građanima da se prevezu.
Videli smo da postoji gradska odluka da se skinu reklame sa autobusa kako GSP-a, tako i privatnih. Da li to na neki način utiče na vaš posao? Da li ćete imati manje prihoda? Pa, da kažem, to je negde na sednici prethodno je izmenom odluke o javnom linijskom prevozu izmenjeno i to da na spoljašnosti vozila je zabranjeno isticanje tih reklama. Nama to svakako je donosilo prihod. Donosilo je prihod i mi smo imali koristi od toga. Međutim, sad ovom, da kažem, odlukom to je nama umanjeno, ali i ostavljen nam je rok do 1. oktobra da to skinimo i mi ćemo to postupiti po tome. Nemamo dilemu jer smo se mi obavezali ugovorom da moramo poštovati odluku o javnom linijskom prevozu. Ali očekujemo od grada da u najkraćem roku reguliše tu oblast reklamiranja i vrati nam naše osnovno pravo koje imamo po ugovoru da možemo se reklamirati na vozilima, našim vozilima, odnosno da možemo iznajmljivati taj prostor i prihodovati od toga. Tako da mislimo da će... A u kom smislu? Da li će to onda biti manje reklame koje neće narušavati jednoobraznost gradskog prevoza ili hoćete da vratite na staro ili mislite na samo unutrašnji deo autobusa? U pravu ste potpuno kod ovog prvog dela. Dakle, bit će na spoljašnosti vozila, tako je bar za očekivati koliko smo imali razgovore, bit će uređeno gde se mogu postavljati da bude jednoobrazno kod svih vozila, koje dimenzije reklama i slično tome. A izmena naplata karata, da li će to uticati na vaš rad? Mi mislimo da to kad se dobro sagleda i kad se vidi, mi taj sistem, ajde da kažemo ovako, GSP od kad radi preko 120 godina i od kad naplaćuje karte, rađena je kontrola i prodaja karata. Onog trenutka kad su uvedeni operateri privatni, tada je taj sistem nije mogao više da opstane u samom GSP-u, izmešteno je kod privatnog operatera. I to od tada se odlično radi što se tiče privatnog operatera. Mislim, funkcioniše to dobro i ta je prodaja karata, kao što sami vidimo, odlična mreža i sve to. Nemamo i s tim problem. Problem nastaje u niskoj naplati karata, odnosno da je negde 30% ljudi plaća kartu. Mogao bih reći ovako. Kad se odluči, kad se donese odluka da naplata se podigne, tad će se i rešiti ta stvar. Dakle, mora postojati odluka i grada i države da se odlučno stane na tu stranu, onda će se i pokrenuti svi ti mehanizmi i svakako će doći naplata do nivoa koje mi svi želimo. Imam još dva pitanja za vas, a kratko je vreme. Ajte mi na brzinu izdvojite najveće probleme koje vaši vozači imaju na ulicama Beograda, a koji mogu biti lako rešeni kako bi saobraćaj bio efikasniji. Mi trenutno, dakle, pokušavamo da zadržimo vozače ovde, te dobre vozače naše, da ih zadržimo kod nas. Međutim, imamo probleme koji su osnovni, o tome je teško pričati, da kažem, ali reći ću sad, da mi u oko 40% terminusnih objekata, okretnica, takozvanih, nemamo toalete za vozače. Dakle, vozač kad krene sa jedne strane grada na drugi, nema toalet, ne može oprati ruke, ne može obaviti fiziološke potrebe. To su jedna vrsta problema. I to očekujemo što pre da se reši. To smo godinama pokušavali, nikako dođe na red i očekujemo što pre to rešenje. Druga stvar je ulična, da kažem, mreža je takva da imamo dosta slivničkih rešetki koje su loše upale. Svaki dan vozila upadaju, prolaze x puta tu i točkovi upadaju i dogara stresu celo vozilo, dolazi do uništavanja vozila i zato naša vozila, kad se čude svi zašto je u kratkom roku 5-6 godina staro vozilo, postaje loše kvaliteta zbog takvih stvari, zbog kolotraga u stajalištima, zbog, da kažem, šahtova koji su loši. Tako da tu se treba tražiti rešenje što pre, to nisu neka preterana ulaganja, a može se brzo rešiti i da tim vozačima pomognemo da ostanu. Ostali bi ti vozači ovde. Kad bi mogli da idu u toalet za vreme rada. Pa recimo, ajde da kažem, ostali bi. Da pojednostavimo, ali ima smisla. Ako najmanje 6 sati rade, onda zaista mogli bi da... Da, prosto odatle treba krenuti, a svakako... Jasno. I molim vas, samo za kraj, često nam stižu pitanja o tome da li privatnici imaju ista prava kao i obaveze kao i GSB. Čini im se da na nekim linijama nema po sat vremena privatnih autobusa zato što ih niko ne kontroliše. Da li vas kontrolišu kao i GSP? Apsolutno. Mi imamo identičan ugovor kao i GSP, kao operator GSP. Dakle, potpuno isti ugovor. Iste penale mi plaćamo. Ukoliko nama je u interesu da izlazi na svaki polazak po redu vožnje, tamo gde ne izađemo po redu vožnje, plaćamo penale gradu. I tu je jasna stvar. Hvala vam što ste bili gost Beograda. Hvala i vama. Pri
priča koja sledi prema onome što su nam pisali gledaoci mogla bi da bude u rubrici Verovali ili ne. Stanari jedne ulice na Voždovcu tvrde da već 3 godine ispred zgrade curi voda i da su se obraćali svima, ali da navodno niko nije nadležan. Poslali smo Natašu u ulicu Peke Dapčevića da proveri o čemu je reč. Bulevar Peka Dapčevića ispred zgrade 46. Voda i dalje curi i tako je prema rečima stanara ove zgrade već 3 godine. Pokušavaju i 3 godine da reše problem. Nekoliko puta su zvali nadležne gradske komunalne službe, Beogradski vodovod i kanalizaciju, Beogradske elektrane, ali i gradsko stambeno. Njihove ekipe su nekoliko puta izlazile na teren, ali odgovor je bio da to nije u njihovoj nadležnosti. Ovih dana, kako tvrde stanari, voda curi intenzivnije, a putem zelene površine sliva se i na obližnju saobraćajnicu. Tokom današnjeg dana dobili smo odgovor iz Skupštine grada u kome se kaže da su ekipe Beogradskog vodovoda i kanalizacije na teren izlazile nekoliko puta. Utvrdile su da voda nije iz sistema Beogradskog vodovoda. Uzorak su poslali u Gradski zavod za javno zdravlje. Takođe je utvrđeno da nema izlivanja ni otpadnih voda, te je kanalizaciona mreža u ovom delu grada u za sada dobrom stanju. Ipak, kako bi posle 3 godine stanari ove zgrade u broju 46 rešili problem, tokom današnjeg dana dobili smo obećanje iz Skupštine grada da će narednih dana na teren izaći i saobraćajni inspektor Sekretarijata za inspekcijske poslove koji će utvrditi činjenično stanje i u skladu sa tim preduzeti odgovarajuće mere. Evo još jednog problema za kojeg izgleda godinama nema leka. Gde bacate lekove kojima je istekao rok trajanja? Da li znate da je po zakonu svaka apoteka dužna da primi stare lekove i da je to jedini način da ih se rešite? Za to što uprkos tome mnogi lekovi završe u kontejnerima i tako zagađuju okolinu, nisu krivi građani. Proveravali smo, nijedna apoteka neće da primi stare lekove. Apoteka, firma koja prikuplja neupotrebljive lekove i spalionica. To je put koji bi trebalo da prođe sav farmaceutski otpad sakupljan od građana. Međutim, i oni koji bi da ga se reše onako kako nalažu propisi, ne znaju kako to da izvedu. Zato većina pravi ozbiljnu grešku. Stavim ovako jednu kesu i napišem lekovi i bacim u đubre. Izbegavam da bilo gde bacim, jer to je stvarno jako opasno i to jako truje okolinu. Bacam. Gde? Pa tamo, pošto ja ovdje, to sam ja došao iz Kanade, pa tamo ima tačno kontejner gde se bacaju lijekovi. Ne može svugdje. Iako su zakon i pravilnik o upravljanju farmaceutskim otpadom stupili na snagu još sredinom 2019. godine, crvenog kontejnera u apotekama i dalje nema, zato što nema ni firme koja bi lekove i kontaminiranu ambalažu preuzimala, skladištila i odvozila do spalionica u inostranstvu. Beograd otprilike ima 700.000 domaćinstava. Zamislite da svako domaćinstvo donese samo 100 grama, puta 700.000, to je 70 tona otpada u startu. Mi 70 tona otpada nemamo gde. Mi iz našeg poslovanja to da platimo, niti imamo zakonsku obavezu, niti možemo. Propisano je da su apoteke dužne da prime sav farmaceutski otpad, ali one ne treba da ga skladište, već da ga odmah predaju firmama koje imaju dozvolu da ga trajno unište. Kako kod nas nema spalionice, moraju da ga izvezu u inostranstvo gde će se taj posao obaviti, a spaljivanje 1 kg lekova košta od 3 do 5 evra. To ne može da krene sa realizacijom, upravo iz razloga što mi nemamo operatera koga bismo mogli da pozovemo, ali taj operater nema od koga da naplati svoju uslugu. Dakle, niko te proizvođače ili uvoznike lekova njima nije definisano i nametnuto na koji oni način to treba da plati. Oni to prosto ne plaćaju. To tako stoji. Šta vredi što je zakonom predviđeno da troškove upravljanja farmaceutskim otpadom sakupljenim od građana snosi proizvođač ili uvoznik koji na tržištu Srbije plasira lekove, kad pravilnik nije jasno odredio kome i na koji način bi farmaceutske kuće plaćale te troškove. I tako je već 5 godina. Dok nadležni ne razjasne tu dilemu, apoteke ih neće primati, pa će većina građana raditi ono što nikako ne sme. Bacaće lekove u kantu za smeće.
Prečesto se dešava da bi bilo slučajno. Vi nam pišete o problemu koji nadležni ne rešavaju, a kada ih mi pozovemo, oni izađu na teren pre naše ekipe. Pre tri meseca radnici Beogradskih elektrana zamenili su cev na parkingu ispred zgrade u ulici Rajka od Rasine 30. Gledalac reporter Dragan Lojanica kaže da se niko nije pojavio mesecima da završi posao. Iz Beogradskih elektrana nama su danas poslali odgovor u kome kažu da će ekipa sutra izaći na teren. Izvinjavaju se građanima što posao nisu završili ranije. Najavljuju takođe da će odgovorni za ovaj propust biti kažnjeni. Večeras još jedno košarkaško veče uz RTS. Orlovi od 21 sat igraju protiv Finske. Idemo u Češku da vidimo kakva je atmosfera i raspoloženje kod naših momaka. Tamo je Slobodan Šarenac. Atmosfera u našoj reprezentaciji je danas znatno bolja, jer se petog dana šampionata ekipi pridružio i centar Nikola Milutinov, koji jutros doputovao iz Beograda u Prag. Ja se trenutno nalazim u fan zoni koja je odmah do dvorane i koja je sada prilično prazna u odnosu kako je to izgledalo, jer je veći deo navijača ušao u dvoranu da prati utakmicu Češka-Holandija. Situacija u grupi D se dodatno iskomplikovala zato što je Poljska savladala Izrael i sada naša reprezentacija u naredna dva meča treba da dođe do pobede kako bi ostvarila dalji plasman, ali i što bolju poziciju, pa i broj 1 u grupi D da bude na kraju. Večeras prva prepreka je Finska. Utakmica se igra u 21 sat uz direktan prenos na našem prvom programu. Toliko za sada iz Praga. U studiju je moj kolega Vlada Mijaljević koji iz Beograda prati ove utakmice u studiju. Ajde za početak, kakva je atmosfera u studiju kada je neka uzbudljiva utakmica? Je li teško dovesti u red goste? Pa, za sad nisu bile previše uzbudljive utakmice, srećom. Malo je onako bilo napeto u finišu treće četvrtine protiv Češke, tako da za sada je sve pod kontrolom. Momci naši su nam to omogućili da nekako, ne mogu da kažem bezbrižno, ali ipak sa nekom mirnoćom pratimo prva dva meča. Večeras može da bude napetije. Finci su jako iskusna, jedna složna ekipa koja igra odlično i ove kvalifikacije u prethodnih godinu dana. Oni su prva i za sada jedina evropska reprezentacija koja se praktično četiri kola pre kraja kvalifikacija već plasirala na svetsko prvenstvo koje će za godinu dana biti igrano na Filipinima, u Japanu, Indoneziji. Tako da, vrlo nezgodan meč. Jesu Finci izgubili jednu utakmicu do sada i to tek posle produžetka. Nije se očekivalo da će biti poraženi protiv Izraela. Međutim, Izraelci su odigrali fantastičnu utakmicu za razliku od današnje, na primjer sa Poljskom, gde su neki igrači Izraela odskočili, ali onaj glavni košarkaš nije bio na nivou. Deni Avdija je danas totalno podbacio, pa su ih Poljaci pobedili i sebe vratili čak u borbu za prvo mesto u grupi. Šta nama znači ova večerašnja utakmica? Šta ako pobedimo, a šta ako izgubimo? Pobeda samo produžava jedan lep niz pobeda koji je ostvaren počev od ovih kvalifikacionih mečeva koji su bili pretprošle nedelje, već možemo da kažemo, ali to je samo pre desetak dana bilo. Naročito ta utakmica prva sa Grcima, Jokić u punoj areni, Adetokumbo, njihov duel, 40 poena Janisa, koji evo, na primjer, sada ne igra utakmicu sa Velikom Britanijom, jer su Grci ostvarili dve pobede i nadali su se da će moći protiv Britanaca da bez Janisa relativno mirno dovedu taj meč do kraja. Za sada to mirno se nije ostvarilo, vode samo tri razlike. Tako da, utakmica sa Fincima, mi sa njima nismo igrali poslednjih 5-6 godina, ali smo imali jedno neprijatno iskustvo, na primjer, pre 14 godina kada Finci zaista nisu bili ni blizu onoga što su sada, kada imaju jednog fantastičnog Markanena NBA igrača u prethodnih 5 godina koji postiže po 25 poena po utakmici na evropskom prvenstvu, dakle najvećoj smotri. Mi smo izgubili tada od Finske na njihovom terenu jedan od momaka koji je tada sa 20 godina, na primjer, bio jedan od junaka utakmice, igrač i večeras. Ima ih još koji su i tada igrali, koji su igrali tokom prethodnih 10 godina. Vrlo iskusna ekipa. Mislim da ipak na našoj strani je kvalitet, da imamo zaista vrsne igrače, ne samo iz prve postave, već i većina rezervista. Da li će Milutinov baš da igra? Ja ne verujem da bi trebalo forsirati Nikolu da igra ako je došao jutros tek
u Prag. Morao je rano da se probudi, jer je, ja mislim, jutarnji... Znači, ne znamo još da li će... Ne, on će sigurno biti u sastavu. Dakle, konačno, idemo sa 12-oricom. E sad, da li će biti potrebe da ga uvodi selektor, jer utakmica naredne već sledeće večeri, možda bi bilo bolje da on sutra igra. I taman mi je to odlično pitanje, odličan šlagvor za pitanje koje sam spremila, a to je, ja nisam neki ekspert, ali mi se čini da oni ne igraju punom snagom. Šta je naša taktika? Jel se čuvamo za neka druge? Bilo bi super ako ne igraju punom snagom, jer ovo za sada je bilo itekako zadovoljavajuće. Moguće je da imaju tome istine, pre svega što se tiče odbrane. Dakle, videlo se u pojedinim momentima kada selektor verovatno naredi idemo sada nekoliko minuta baš jaku odbranu, da naša reprezentacija je sposobna da napravi seriju od po desetak poena za redom i skoro da prelomi utakmicu. Naravno, desi se ponekad i malo opuštanje ako je razlika veća od 15 poena. To ne bi smelo, naravno, da bude praksa, jer sledeće tri utakmice su u razmaku od 72 sata. Dakle, 4 dana, 3 utakmice, uvek u večernjem terminu, privikli su se na to. Tu, dakle, nema nikakvih više odstupanja. Mora da se pobedi svaki meč, sad je to definitivno, da bi se bio sigurno prvi u grupi. U suprotnom, mogući su neki krugovi, a ne želimo da zavisimo od toga. A šta je presudno na ovom takmičenju? Da li taktika, da li poznate imena i zvezde u klubovima? Mislim da je ovo prvo ipak za nijansu važnije, ali da su mnogo važna velika imena. To smo videli i u dosadašnjem toku turnira. Naprimer, neporažene su Nemačka kao domaćin koja je odigrala nekoliko zaista vrhunskih utakmica i koja ima kompaktnu ekipu, ali su zaista koristili pomoć publike, možda malo i sudija, da dođu do nekih pobeda. Pre svega je to bila sjajna igra. Grčka je neporažena koja ima Janis Antetokounmpo, naša reprezentacija. Neporažena je još uvek Ukrajina. Vidjet ćemo večeras baš da li mogu da ostanu neporaženi i protiv Italije. Evo, Izrael je danas, na primer, izgubio od Poljske. Ove ekipe koje imaju zaista velike, što NBA zvezde, što zvezde iz evropske košarke, mislim da će ovog puta na ovom prvenstvu biti u samom vrhu. Nadajmo se da će ona ekipa sa najvećom zvezdom u smislu statusa MVP-a da će i pobediti. Imamo i mi zvezde, jel? I kad smo već kod publike, samo za kraj, da li imaš utisak da nekako kogod dobija ili gubi ovde da je publika frenetična, da je zaista onako pravi navijaš, da su jedva čekali da prođe i korona i sve koja pritom još nije prošla, ali nema veze, ponašaju se kao da jeste i da je sve u stvari jedan veliki karneval i veselje. Da, u nekoliko gradova je stvarno izvanredna atmosfera. Videli smo u Pragu, naročito u Kelnu, gde ima navijača i drugih reprezentacija veoma mnogo. U Milanu takođe možda malo manje ima tih gostujućih, ali nije da ih nema. Najteža situacija, uslovno rečeno, je u Tbilisiju, koji je em daleko, em su tamo neke reprezentacije koje inače ne prate baš navijači u košarci, naročito. Tako da se tamo dešavalo da bude po 500.000 gledalaca samo na nekim utakmicama, ali lepo je zaista videti Praška O2 arena je u slično vreme sagrađena kada i naša. Konceptualno, što se tiče unutrašnjosti, je jako, jako slična i onako baš je sjajno videti i u Kelnu 18.000 pune tribine na nekoliko uzastopnih dana. Nemci vole sport. Bio sam nedavno u Minhenu. Oni stvarno su ispunjavali tribine u gimnastici. To je bilo više od 15.000 ljudi, iako oni, na primer, u ženskoj konkurenciji nemaju baš mnogo. Tako da, sjajno je to gledati i najvažnije je da je na RTS-u. I srećno nam večeras i srećno nam do kraja pa da dobijemo konačno to zlato. Hvala ti. Čekamo ga 20 godina. Tačno. Hvala ti što si bio gost Beogradske hronike. Pre 9 meseci razgovarali smo sa jednom trudnicom o tome kako kao preduzetnica nema ista prava kao druge porodilje i majke. Za tih 9 meseci rodila se i njena i mnogo drugih beba, ali situacija se za mame preduzetnice nije promenila. Pre 9 meseci Maša Đurić je bila pred porođajem i mučila ju je velika briga. Jedan od problema kada ste preduzetnica jeste i taj što prosto vi ne možete da ostavite svoje klijente i da oni vas čekaju godinu, dve dana koliko je potrebno. Tako da moj inicijalni plan sa mojim mužem je bio da se posle 3 meseca te brige o detetu ja vratim poslu i klijentima da on preuzme tu brigu o detetu. Međutim, to za nas trenutno nije opcija.
Umeđu vremenu Maša se porodila i jutro je počinje kao i svakoj drugoj mami. Prvo presvuče i nahrani bebu. Zatim, kao svaka preduzetnica, odgovori na e-mailove, sastane se online sa saradnicima i razgovara sa klijentima. Da nije preduzetnica, mogla bi da bude na plaćenom porodiljskom. Ovako kaže, muči se i sa obavezama i sa krivicom što mora da radi i zapostavlja bebu. Dosta je izazovno, naporno. I kažem, nekako čini mi se da je najstrašnije to što sam ja morala još više da radim, još više posla da preuzmem na sebe da bismo mogli da iskoristimo ono pravo koje svim drugim ženama se nekako podrazumeva, a preduzetnicama je uskraćeno. Da bi makar jedan roditelj mogao da ode na porodiljsko, našla je još jedan posao. Tako je suprug dobio pravo na odsustvo da brine o bebi. Moram da priznam da je ta procedura dobijanja porodiljskog za muža, odnosno to se zove briga o detetu zvanično, bila prekomplikovana i da niko ni u jednoj državnoj instituciji nije umeo da nam kaže tačno kod koga da idemo. Maša je jedna od 5000 mama preduzetnica u Beogradu. Frizerki, kozmetičarki, programerki, stomatološkinja, ali i žena na privremenim poslovima koje nemaju pravo na porodiljsko odsustvo. Poboljšanje njihovog položaja usporeno je izborima i procesom formiranja vlade. Praktično, od našeg susreta pre 9 meseci, kada je Maša gostovala kao trudnica, do danas nije učinjeno ništa. Šta će biti sa vašom firmom kada se porodite? Za to ćete morati da pitate predstavnike vlasti, zato što sve zavisi od toga da li će se zakon promeniti ili ne. Mi smo napisali predloge izmene i dopune zakona. Oni vrlo dobro znaju šta mi od njih očekujemo. Mi očekujemo, naravno, da se status preduzetnica u pogledu odsustva koje one koriste kada se porode izjednači sa statusom žena koje su zaposlene kod poslodavca. Ovu oblast reguliša nekoliko zakona. Pa mame preduzetnice još ne dobijaju punu nadoknadu od države za porodiljsko odsustvo, niti im se uplaćuju doprinosi. Do kraja ovog meseca obratit će se narodnim poslanicima, a pristanak samo jednog poslanika dovoljan je da predlog o izmenama i dopuna zakona uđe u skupštinsku proceduru, da se promeni status mama preduzetnica i da se ne završi kao u spotu. Sljedeći! Imam jednu molbu za sve vas. Dok gledate sljedeću priču, uzmite telefon i pošaljite poruku 1329 na 3030. Evo zbog čega. Sedmogodišnja Ina biće donor koštane srži svom dve godine starijem bratu Danilu Grbiću. Operaciju koja može da spasi dečakov život trebalo bi da uradi italijanski lekari, ali za to je potrebno oko 190.000 evra. Na račun klinike u Italiji novac treba da bude uplaćen do oktobra kako bi dečak početkom novembra počeo da se priprema za transplantaciju. Dijagnoza je akutna limfoblastna leukemija tip T visokog rizika, što znači da bolest u bilo kom momentu može da se vrati. Danilov donator i njegova rođena sestra, za koju smo HLA tipizacijom potvrdili da je potpuno podudarna sa njim i ona će biti njegov davalac koštane srži. Svi su nam pomogli, evo stvarno, ja prosto ne mogu ni da nabrojim koliko je to mnogo ljudi, prijatelja, rodbine, komšija, organizacija Budi Human, kolega sa kojima radimo, roditelja iz škole, kako iz njenog razreda, tako i iz Danilovog razreda. Roditelji su zahvalni svima koji su do sada uplatili novac za dečakovo lečenje, ali sakupljeno je samo 76.000 evra. Od prošlog meseca ime devetogodišnjeg Danila našlo se i u organizaciji Budi Human. U fondaciji Budi Human na mesečnom nivou se prijavi oko 20 novih korisnika. Od toga je otprilike 12 dece, bude i 8 odraslih osoba kojima je potrebna pomoć za prikupljanje donacije za lečenje. Najčešće dijagnoze su maligne bolesti, to su operacije, transplantacije. Znači, ne može se to u startu predvideti koje sve vrste usluga medicinskih će biti potrebne za konkretnog korisnika. Znači, maligne bolesti, cerebralne paralize i autizam. Sestra Ina, iako ima samo 7 godina, nijednog momenta nije bila uplašena zbog hiruške intervencije koja joj predstoji. Mi smo njoj to objasnili na neki, da kažemo, način koji je njenom uzrastu prihvatljiv i stvarno možemo da kažemo da je brižna i vodi računa o bratu. O bolesti sina roditelji su saznali slučajno pre nekoliko meseci. Danilo je završio jedan blok hemioterapije, čekaju ga još dva, posle čega bi trebalo da, ako sakupe novac, otputuje sa sestrom i porodicom u Italiju. Roditelji se nadaju da će što više ljudi poslati SMS poruku 13 29 na 30 30. Kako bi se dva mala, hrabra borca, brat i sestra Grbić, zajednički izborili protiv opasne i teške leukemije. Koliko voliš brata? Mnogo.
I za sestru i za brata 1-3-2-9-30-30. Budite humani. To je sve što vam je ekipa Beogradske hronike pripremila za ovaj ponedeljak. Sutra i u sredu u terminu Beogradske hronike gledajte košarku. Ostanite uz RTS.